Stotinama godina hranila su sela, a nekada bile i mesto dogovaranja i vojevanja za slobodu, Vodenice, stari čuvari srpskog identiteta i tradicije koji polako nestaju. Na reci Srebrenici u selu Stragari porodica Cicić melje brašno na kamenu više od 3 veka. Ja meljam na ovom mlinu verovatno od prvih dana iz mladosti kad sam mogao da pustim, jer nama je Vodenica tradicionalna, u nasleđu je, znamo je da je deda mog Čukundede posjedovao ovu Vodenicu. Znamo da je jedno 68 koje su mlele u vreme Karađorđa i Miloša. Znamo da je ovo jako stari kraj i da ne znamo tačno kad su te Vodenice sve pravljene. Meljamo na reci koja ima 10 km toka, izvor je na 650 metara, nadmorske visine oliva se na 200 metara u Jesenicu, glavna pritoka je Jesenice i to je jako brza rečica, imala je mnogo na sebi Vodenica i Valjarica i ima hidropotencijal koji je najmanje iskorišćen u ovo današnje vreme. Miroslav je ovaj posao naučio kao dete i preneo i na svoje potomke. Mleo sam i stočna brašna sva, tako da mi nismo obučavani kod majstora ili kod šegrta, nama je to s kolena na kolano, tako da u početku zna se šta može dete da radi, pa tako redom. Tako da ovaj deo sam preneo i na moje mlađe, kao što su preneli melje mi sin, melje supruga. Jednostavno, Vodenica je tradicionalna. Vodenice ima vrlo malo u današnje vreme, jer su Vodenice izgubile svoj primat zato što nisu pravno regulisane, a sve su mahom ortačke. A ranije je to mnogo značilo ljudima, jer ljudi koji su ortaci u Vodenicu mleli su za sebe, za svoje potrebe, bez ujma. Što je u neko davno vreme, da ne kažem, bilo je teških vremena i ranije u tursko vreme, i to pomoglo narodu Srbije da preživi. Ako čovjek ima nekih 1000 kila i ako ima dovoljno 2 sata u Vodenici, ili noć ili dan, on može da melje na tuđem redu ako ne ometa tog, bez ujma. I zbog toga je bilo mnogo ortaka. Kasnije se to nama osvetilo, Vodeničarima, jer nestankom kmeta iz naše vlasti, svaki uzeo sebi za pravo da radi kako hoće, neće niko da, ni jedna ustanova ne može da bude bez popravke, znači neće niko da popravlja, svi bi da koriste, što je dovelo do propasti, tako da sad u opštini Kragujevac ima 2 aktuelne Vodenice, moja i na Ždraljici u Kragujevcu, dok je u Stragarima pre 200 godina bilo 68. Ko je sve mleo brašno u Vodenici porodice Cicić i kako su odavde terali vampire, gledat ćete u 580. epizodi Sveta poljoprivrede.